Šta intimno vi, kao Moma Bojkić, lekar, savjetujete svojim najbližima, svojoj porodici? Kako se vi štitite? Doktor Živić je pomenuo AD Kapi. Pa gledajte, ja sam nedavno kupio AD Perla, znači pit snik, sem prirodno zdrave hrane i vitaminske suplementacije, pored ovih mera koje propagiraju izni štabovi, paštini baske distance, ja stvarno ne bi mnogo imao šta ljudi ne dokaza. Ono što je jako bitno, je ova epidemija za razliku svih prethodnih ima jedan mentalni, psihički, da kažem, prizvuk i psihičku dimenziju. Znači, treba u ovoj priči sačuvati zdrav razum, sačuvati psihu. Vjerujem da je neki porast pacijenata sa depresijom i ljudi koji neurotski rastu na ovo. Mislim, to je opravdanje zašto je to tako, ali treba sačuvati zdrav razum u ovom priči. Znači, da se čeka nekakva budućnost. Fizičko vežbanje, šetnje na vazduhu? Fizička aktivnost, boravak na polju, prostor, sunce je izvor života. Znači, ja sam veliki pristav, veliki protivnik ono sakrivanja sunčeve svetlosti. Znači, sunce je zdravlje i sunce je život. Ide lepo vreme, boravak na polju, boravak u planini, u šumu, na otvorenom. Znači, virusa nema gde nema ljudi. Tako da slobodno šetimo u planinu i iskoristimo ovu prirodu koju imamo. Da li planirate da idete na odmor, na more? Planirao jesam, ali mislim da nije realno u ovom trenutku ići na letovanje. Pogotovo što očekujem da sve turističke, odnosno zemlje koje žive od turizma, da će krenuti sada da masno lažiraju po povratke u povodima da ih ne dobro političko se stvara. Tako da mislim da je veliki rizik ići bilo gde u Grčku i Crnu Goru i pa uobičajeno letovanje što gde mi idemo. Prosto mi ne zamislim boravak na plaži sa maskom ili nešto slično. Ali iskoordinisati ipak je to velika buka, puno ljudi svuda. Mislim da je to preskočiti.